Ministre Đuriću, hvala vam što govorite za Glas Amerike. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi. Imali ste mnogo sastanaka na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija ove godine. Da li je dobar utisak da je nešto intenzivnije ove godine i ako jeste, zbog čega? Nov sam ministar, trudio sam se da bude što sadržajnije i zato smo imali više od 30 bilaterala. Učestvovao sam na 3 samita, na više regionalnih sastanaka. Potpisali smo 6 međunarodnih sporazuma. Uspostavili smo diplomatske odnose sa 3 nove države sa kojima nismo imali diplomatske odnose. Ovi sporazumi koje smo potpisali se odnose na saradnju diplomatskih službi, ukidanje viza, političke konsultacije, dakle vrlo šarolik spektar, ali cilj mi je bio da učešće ne bude samo zadovoljavanje forme, nego da možemo da isporučimo neki konkretan rezultat. Zato što se kao ministar borim za to da recimo srpski pasoš bude što konkurentniji, dakle da imamo bezvizni režim sa što više zemalja, pa makar to bile i neke male zemlje sa kojima ranije nismo imali saradnju. Druga stvar, Srbija kao zemlja koja ima kontakte širom sveta je interesantna kao partner, interesantnija je Evropi kao takva i to je negde naše bogatstvo i kada je reč o borbi za naše nacionalne interese, dakle i kada je reč o UNESCO i kada je reč o Ujedinjenim nacijama generalno. Vi ste kao i predsednik često isticali da Srbija poštuje međunarodno pravo i rezolucije Ujedinjenih nacija kada je reč o Kosovu, za razliku od zemalja koje priznaju nezavisnost Kosova. Ali s druge strane, Srbija sarađuje sa svim tim zemljama. I kada uzmete sve to u obzir u tom kontekstu, kome ste se vi onda obraćali tom porukom ovde i ima li ta poruka neke praktične posledice po Srbiji? Mi se našim porukama obraćamo svima i onima koji su priznali nezavisnost Kosova i Metohije i nekada dodatan intenzitet ulažemo u unapređenje dijaloga upravo sa tim zemljama zbog toga što želimo da produbimo razumevanje za našu situaciju. Ne tražimo uvek da te zemlje imaju identičan pogled kao mi, ali makar da razumeju zašto je naš pogled takav kakav jeste i to već je napredak. Ovde, zaista u ovoj zgradi iza nas, možete da sretnete ministre, predsednike, monarhe država sa kojima nemamo svakodnevnu interakciju i za nas je to odlična prilika da osvežimo sliku o Srbiji i da promenimo na neki način sliku o našem regionu iz koga su uglavnom stizale decenijama negativne vesti. Pozvao sam ogroman broj kolega i da njihove zemlje budu zastupljene na Expo izložbi u Beogradu 2027. godine zbog toga što želimo da to ne bude forma, već da bude suština i da zaista udaljene zemlje mogu da svoja pitanja, svoje teme i izazove donesu pred evropsku javnost i publiku i mogu da kažem da smo lobirali i za Expo. I jedan od fenomenalnih događaja, događaj kome sam bio domaćin, na kome je sinoć govorio i predsednik Vučić, ministarka Begović, a prisustvovali su brojni ministri i drugi zvaničnici, je poslao novu sliku o Srbiji u svet. U trenutku napetosti aktuelnih između Zapada i Istoka, između Rusije i Amerike, kako vi vidite kao šef diplomatije, kao neko koji je bio ambasador u Vašingtonu, kako vidite posete potpredsednika vlade Aleksandra Vulina Rusiji, njegove susrete sa tamošnjim zvaničnicima, pa i predsednikom Vladimirom Putinom? Srbija nastoji da ima izbalansiranu spoljnu politiku, politiku u kojoj su otvoreni kanali komunikacije sa svima u međunarodnoj zajednici, ali Srbija po pitanju rata u Ukrajini ima vrlo jasnu poziciju, dakle ona podržava teritorijalni integritet Ukrajine i u Ujedinjenim nacijama i na drugim forumima, ne samo po ovoj temi, nego i po svim drugim temama, se čvrsto i dosledno drži međunarodnog prava. Ono što je problem je što nemaju svi jednake aršine kada je reč o ovoj temi i pokušavamo da ubedimo naše partnere i sagovornike u međunarodnoj zajednici da teritorijalni integritet Srbije nije manje vredan od teritorijalnog integriteta bilo koje druge zemlje. Sastali ste se sa porodicama otetih talaca izraelskih. Predsednik se sastao sa izraelskim premijerom.
Kažite nam, kakva je politika Srbije prema sukobu u Gazi i zbog čega je Srbija bila uzdržana na poslednjem glasanju o rezoluciji o prekidu vatre u Ujedinjenim nacijama? Srbija pre svega žali zbog tragičnog gubitka ljudskih života tokom sukoba na Bliskom istoku i mi smo, sada mogu to da kažem, u susret godišnjici 7. oktobra i terorističkih napada Hamasa snažno osudili taj teroristički čin. Istovremeno, mi imamo jednog našeg državljanina, to je Alon Ohel, s kojim sam i u rodbinskim odnosima, dakle, koga tražimo i čije oslobađanje potražujemo. Ono što mislim da je veoma važno je da mi pozivamo na deeskalaciju tenzija. Srbija je podržala inicijative i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije kada je reč o primirju u ne samo Gazi, nego i na širem Bliskom istoku. Podsjetit ću da Srbija nije samo posmatrač, već i daje aktivan doprinos stabilizaciji prilika u regionu. Mi imamo skoro 200 naših vojnika, naših sinova i kćeri u misiji UNIFIL u Libanu, koji doprinose misiji Ujedinjenih nacija da se ovaj konflikt ne otme kontroli i da se spreči tragedija i katastrofa na Bliskom istoku. Pređemo sad da se vratimo u Vašington. Zašto Srbija i dalje nema ambasadora od kad ste vi otišli i kada će biti imenovan? Da li čekate da se završe izbori ovde 5. novembra? Ambasador Vlada Marić, naš iskusan i sjajan ambasador, ambasador koji je u Indiji obavio fenomenalan posao i bio je moj zamenik u Vašingtonu, dakle u rangu ambasadora, trenutno otpravlja poslove u ambasadi, tako da Srbija ima predstavnika koji je u rangu ambasadora, u ne tako dalekoj budućnosti, dakle veoma brzo, imenovaćemo i novog ambasadora u Vašingtonu. A što se čeka? Zato odluka o imenovanju predstavnika u najmoćnijoj i najuticajnijoj zemlji zapadne civilizacije je izuzetno značajna i želimo da ona na najbolji mogući način doprinese razvoju naših odnosa koji su u prethodnim godinama značajno napredovali. Tako da Srbija će biti i u narednom periodu dostojno predstavljena, a i trenutno je, to mi je veoma važno da naši gledalci znaju, ambasador Marić koji trenutno otpravlja poslove, iskusan karijerni diplomata i ceo tim u Vašingtonu nastavlja sa radom do imenovanja ambasadora koji će imati pun mandat. Još dva pitanja. Sastali ste se sa predstavnicima afričkih zemalja i govorili ste, čini mi se, na samitu Pokreta nesvrstanih. Čini se da su ti susreti vrlo intenzivni bili. Čak i predsednik u svom govoru rekao da bi Srbija podržala veće prisustvo afričkih zemalja u Savetu bezbednosti. E sad, da li nastojite da ojačate tu poziciju Srbije i kao, da kažemo, neke buffer zone ili nesvrstane u ovom aktuelnom političkom ili geopolitičkom trenutku? Ja mogu da kažem da sam i sa predstavnicima više evropskih zemalja razgovarao o Africi, zato što se zna u evropskim političkim krugovima da je Srbija cenjena kao naslednica, Beograd kao naslednik države koja je, ili jedan od naslednika države koja je pomagala borbu protiv kolonijalizma, borbu za nezavisnost mnogih od tih država. I te naše veze koje imamo u Africi se pokazuju kao komparativna prednost i za našu ekonomiju, ali i u političkom smislu, tako da ćemo mi nastaviti da jačamo veze sa afričkim kontinentom, da budemo snažan glas Afrike u Evropi. Zbog toga što svi danas pričamo sa razlogom i sa pravom osuđujemo dešavanja u Ukrajini i na drugim mestima, ali niko ne govori o Sudanu, u kome stradaju stotine hiljada ljudi, u kome se takođe dešavaju stravični masakri, ali toga nema u političkim diskusijama, ponekada čak ni u javnosti dovoljno. Dakle, Srbija želi da bude jedan od glasova Afrike u Evropi. Poslednje pitanje, ne znam da li ste upoznati, ali u Senatskom odboru za financije vodi se istraga o poslovanju firme Trumpovog zeta Jareda Kushnera Affinity, to je firma koja će investirati u luksuzni kompleks na mestu generalštaba. I u pismu demokrata Ron Biden, koji predvodi tu istragu, je naveo da su srpski i albanski zvaničnici prišli kompaniji Affinity sa poslovnim predlozima za ulaganje. Pošto ste bili ovde ambasador, da li ste vi imali bilo kakve kontakte ili saznanja o tom projektu? Da li je s vama neko razgovarao? Ono što mogu da kažem je da
se ne mešam u rad pravosudnih organa ni srpskih institucija, kamoli američkih. I ono što mogu takođe da kažem je da Srbija i Sjedinjene Države imaju potpisane sporazume i kvalitetnu saradnju u oblasti pravosuđa. Zapravo, USAID je prethodnih 20 godina uložio mnogo u reformu srpskog pravosuđa, tako da ako i kada do bilo kakvih pitanja na tu temu dođe, svi srpski organi stajeće na raspolaganju američkim organima i Srbija će uvek pomoći da se sve istrage vode. A s vama niko nije pričao, da ili ne? Ne. Hvala. Hvala vam što ste govorili za Glas Amerike. Hvala.